da posle 20 godina i dalje postojimo i u ovom broju budemo, da se nismo ubijali pre toga. I, tako je, ovo je neki znak za budućnost. Ono što me najviše raduje je veliki broj mladih lica koje rade sa nama, ljudi koji toliko doprinose i toliko su već doprineli tome da ono što mi radimo se čuje i rijekuje po celom svijetu. Ono što je moja poruka vama, danas je žurka, danas je proslava i bit će ovako puno, ja se nadam. Samo nemojte da se bojite, samo verujte u sebe, verujte u sve nas i zajedno ćemo postići sve što želimo. Hvala vam još jednom što ste došli. Uživajte. To us, he's a smooth operator.